Pa dobro, svakako da mi jesmo osvajači kupa od prošle godine, branimo tu titulu ove godine, taj trofej. Mislim da smo ove godine mi Partizan pokazali neku konstantnost u prvenstvu i isto tako kako su oni nas dobili prvo kolo u prvom delu, mi njih prvo kolo u drugom delu. Mislim da smo pokazali neku neizvesnost i ja očekujem veliku neizvesnost u polufinalu kupa. To finale, prefinale, to stvarno ne mora ništa da znači, takmičenje jeste specifično, ja ne bih da se usudim da kažem ako mi prođemo Partizan ili Partizan nas, da su to ekipe koje bi osvojile kup. Mislim da trebamo da odigramo pre svega taj prvi meč i što se tiče moje ekipe, fokusiramo se na to da odigramo prvi meč kako treba. Na našu igru sad, ja se nadam da, mislim da posjedujemo određeni kvalitet i ja se nadam da mi trebamo da odigramo jako dobar meč u polufinalu i samim tim napravimo rezultat na koji Zvezda uvek ide. Tako da. Dobar dan, da sve pozdravim. Pa znate kako, Crvena Zvezda je osvajala kupove sve nekako u neparnim godinama, 2009. 2011. 2013. Sad smo 2014. A proglasio za neparno? Pa vreme, tako je, vreme je u jednoj parnoj godini da se osvoji kup. Svakako da dolazimo u Kraljevo s ambicijama i da osvojimo taj trofej, ostalom kao i tri ekipe koje takođe učestvuju na ovom turniru. Smatram da svi imaju šanse, ne znam baš da procentualno odredim u kom broju, ali to tako jeste. Ono što me zadivilo, o čemu želim sada vam pričam, to je pre 5 dana kad smo igrali prvenstveni duel u Kraljevu, konačno je hala bila puna i ovi naši mladi igrači su imali priliku da igraju u jednoj pravoj odbojkaškoj atmosferi. Svaka čast Kraljevčanima na tome. Da budem iskren, očekujem istu stvar već u subotu, a da ne pričam u nedelju i o finalu. To je ono što nam je potrebno u sav rad koji imamo u odbojkaškom ovom našem sportu, pune hale. I sigurno ćemo biti još uspešniji.